Gdje ste bili danas ponovno u Young Games i danas ćemo krenuti novo preživljavanje. Zašto? Zato što ono preživljavanje, onaj Minecraft mi se pokvario i ne mogu. To Minecraftu pa ćemo krenuti novo nešto. Ovako nešto, samo da ubijem ovcu, da dobijem vunu, da napravimo krevet. Neće biti zombija, ovog puta ne koristim cheat. Eto tako. Samo da je ubijemo ovako malo. Kad budem išao u rudnik, možda ću koristiti cheat za rude, dijamante možda da nađem neke. Ko to šalje poruke, ne mogu ništa da radim. Alo bre oci, ja te zovem oci, a ti se zovi kako hoćeš, ja ću te zvati oci. Evo. Ok, tamo da uzmemo malo drveta ovako. Tu je pored mene Aleksa, Aleksa reci nešto. Ćao, tako je. Aleksa će mi nešto pomoći. Dobro, ja znam bolje od njega, ali može mi nešto pomoći isto. Možda počnemo preživljavanje na serveru sa Aleksom. Možda on bude igrao sa mnom, ali ništa nije obećano. Ali očekujte. Mislim, nemojte sada misliti da ću ja to uraditi, ali očekujte. Je li tako? Da. Neku uslovno šalje. Pro crafting table. Wow. Čekaj. Napravili smo krevet. I sada ćemo uzeti malo kamena. Dobro, ovdje. Čekaj ovdje malo da počnemo kopati. Malo, bit će pitanja, odgovori sa Jovanom, tako da pošaljite neko pitanje. Ako niste znali, moje ime je Jovan, a vaše je... ne znam. I naravno, nemojte posjetiti kanal Bojan Trivić, jer je on glup. Da. Ja znam. Jer ja znam Bojana. Ništa ne vidim. A ti, Aleks? Ja. Malo. Malo. Arjo, dudi pik! Piki. Jadno. Ovako malo da ulepšamo. Stavimo koji cvetić. Bila tu sahrana, pa može. Ovako. Da napravimo pikeks i samo da nađemo nešto. Čekaj, ovako malo, ništa se ne vidi, ne znam zašto. Da pravim samo u opcijama. Options, video podešavanja, brightness. Ja mislim da ovo stvarno nije realno. Vi ljudi, evo sad vidi. Malo bolje. Pa malo, ali sada sam... A bilo je skroz do kraja, ovo je sad ekstra. Se vidi. Mislimo... Pećina! Evo, uvijek kad ja kopam nađem pećinu. Bravo, Jovane. Ja sam... Ugalj. U sljedećoj epizodi ćemo istražiti ovo, sad želim da uzmem malo kamena. Jer je ovo tek prva epizoda. Dobro. Našli smo pećinu. Kad svane noć, završit ćemo epizodu, ali još je dan. Vidi šta mi je ovca podarila. Ovca, hvala puno! Što sad baga. Ovako. Imamo malo peska. Ako hoćemo, možemo da uzmemo, da imamo. Ne treba nam pesak. A sekira? Sekira nam isto ne treba, Aleksa. Imamo drveta. To je daska. Zašto pećicu? Pa da ulepšam. Evo sad ću ja staviti na krevet. Evo ovako. Ako držite shift i samo stavite. Možete to i ovako, ali ja ću i to ovako jer onda spavam ovako. U pesnici. Ljudi, to je sve za epizodu. Žao mi je, bila je kratka. Sutra ćemo izbaciti Batmana, naravno. Mislim, prvo želim da izbacim preživljavanje.
Ali to je sve za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav sve vas, Toreć,